Život nije bajka. Danas vrijeme neko, ne znam šta bi rekao, kako vrijeme, studen vjetar, a vruće, potpara neko, ne znam šta bi rekao. Ono, kao može biti u majici kratki rukav, ali vidiš da je studena. Eto, možemo krenuti. Svjetla. Gužva, ali eto, opet sačekaš pa nekako uklopiš negdje. Ovo što ovaj parkirao, nema što si parkirao, to ne može se proći. Ništa, ljudi, evo me u Tuzli, na parkingu ispred plave bolnice ovdje na gradni. Ovaj put nisu vratili kćerku zbog te neke punomoći anesteziolog, jer je bilo planirano 14. da se operiše kćerka, pa su vratio anesteziolog, tražio neki punomoć neku tražio, ali ispade da to nije trebalo. Onda žena je uzeta 15. žena je izrezana, haos. I žena je ostala u bolnici. Povadila je konca, on je neki nešto, ono što je ušiveno, ima i neke otvorene rane koje i dalje se moraju tretirati. S tim nekim nešto ko gel slično, nema pojma, i plus te gdje je ušiveno ide neka krema, a vamo ide, gdje je otvoreno rano, ide neki gel, tak nešto. Uglavnom, bila je doktorca, povadila je konce, to gdje je bilo ušveno, sad ovo vam šta će raditi, ne znam ništa, pričala je s doktorcom. Kćerka bi trebala, kćerka i žena su primljene, eno gore, na odjeljenje u istu sobu. Ovaj, šta me žuža, šta je, nešto se okrenuo, pojao, šta je? Ne volim ja te bolnice, ne volim ni proći kraj bolnice, kada malo ući u bolnicu. Takav sam tip, šta ja znam. Uglavnom, eto, odnio sam im stvari, oni su prošli gore te papirologije primljeni, odnio im stvari, malo gore zastao pričao. Sutra bi trebala sutra da se operiši, da je operiši ta hirurkinja. Ja neću ženu zivkat bez veze sutra, ništa, nema šta zivkat, ona će meni javiti kad bude završena operacija, šta ima i kakva je situacija i tako dalje. Nekako se čovjek za ovo sve psihički priprema, ali nikako ljudno nisi spreman. Koliko god da se pripremaš, kad je dijete u pitanju, obuzmete neki veliki strah, znaš. Obuzmete veliki strah kad je dijete u pitanju, znaš. Što se tiče žene, ona je pokazala svoju hrabrost i svoju izdržljivost. I prije toga kamaru puta, mada ovaj zadnji put što je opersala, previše rezova, previše bolova, jer je sve rađeno lokalno, anestezija, bukvalno je trebalo u opštoj. Curca ide u opštu, znači anesteziju, svi su papiri povađeni i ovo je zadnji voz da ne isteknu papiri, mjesec dana vrijede ti papiri. Ovo je za opštu anesteziju, šta je opšta anestezija, pa to je ljudno kad te uspava. Uspala te operiši, ti nemaš pojma, a ova lokalna, to je tu udjera one injekcije. Lidokain, kako rečeš, jel lidokain, zaboravio se. Ono ko zub kad vadiš pa ti udara, ti utrne, pa ti opet osjetiš. No. Tako da je ženo slomilo tu sve, puno toga je bilo lokalno, to nije bilo za lokalni, a let. Doktorca se zaletila, kontajući da, pošto moja žena nije dolazila, vidio u kombiju, dragi, amitaj.
ti meni popriječi put totalno, ljudi. A hajde, strpćem, spašem polako. Kružba ovdje, kružni na skveru u Tuzli, kapija grada, zapravo centar grada. Vidite nešto, je meni vruće od nekog srkleta, ostaje ljeva sa mene. 20, do duše 20 stepeni piše da je na polju. Glavno mi žena, ženi će vidjeti šta će, čekaju se nalazi. Šta je meni sad tu nejasno? Nešto tu, meni nešto nije jasno. Čekaj se nalazi sa patologije za ženu. Znači kad je ova ispuživala, uzmala uzorke i tamo odstranila i dala na patologiju. Razumijete? Pa ne bi ja rekao da se to baš tako dugo čeka. Nešto tu meni ne mirši dobro. Ajde, možda ja letim pred ruč, šta ja znam. Aj. Migaj ti, gotovo je. Nešto mi tu nije jasno, kao ti nalaz od patologije, kako napišeš pod hitnom, tu. Jer da njih gore sila pacijenata ima, da je to ogromna bolnica, sve tu. Ali ako staviš da je hitno, to bude hitno. Uzeti taj nalaz, da li treba još iskruživati. Ja ne znam kako ta doktorca, to su rupe. Znači tu nema više ni podkožnog tkiva, ni mišićnog tkiva, tu nema ništa, tu je došlo do kosti. Kako sad misli doktor sa tu rupu da začepi, to se ne može koncima ušti, to morao sa noge, ne znam šta bi rekao, s noge komad kože i podkožnog tkiva odrezati i onda tom šablonu i da onda koncem okoliš da to nešto popet. Poslije neka kad to sve zaraste kako treba, možda ispod neki botoks ili nešto stavi da ne bude rupa. Nema blage veze, jedno. Kako se, da li se može koža formirati. Ako je izrezano kompletno i kožno i podkožno tkivo, ne može se koža formirati. Mislim, ne znam, ja ovako kao laik to nešto razmišljam. Da li mogu, ne može se koža formirati, iz čega će se formirati? Kad nema ni kožnog, ni podkožnog tkiva, tako da bi to baš nema blage veze. Šta se tu odigrava, šta će tu biti, to neće biti kraj priče, ali eto, da hoće sa srcom ovo završiti kako treba, pošto taj doktor Gračac je napričao na da upadneš u nesvijest, šta je nama sve na priču, da je to, da smo okasnuli, da je tumor, da je ovo, da je ono, znaš, taj izgračac i taj doktor koji je gledao taj snim, OPG, zove se OPG, šta znači OPG, skraćeno, ne znam, nešto je kao rentgen, ali nije rentgen, nešto je preciznije od rentgena, snimati tu, znači šta imaš u ustima, preciznije od rentgena nešto, ne znam. Ma ništa da ne duljim džabe, evo, provlačim se kroz Tuzlu. Ne znam, opet danas 20, evo i pol, pas 20 i pol, pa to nije normalno. A studen vjetar, studen vjetara, a 20 i pol stepeni, znači sunce je upržilo, ali opet puše od nekle s planina, vjerojatno ima snijega još gore na planinama, pa zato možda puše ovako puno postuden zrak, od 20 i po ne može biti postuden, znaš, kontradiktorno, znaš. Glavno ljudi, ja se provlačim kroz to, idem kući, curca sutra treba se operisati, ako Bog da bude tu sve u redu. Tu me sad prpa strah bez curci, što se tiče žene, ona je puno jača od curci, puno izdržljivija na taj bol i tako tu. Ne, ali ako god dođe na onu gradnu gore, on je na Belaju. Na Belaju, jedna god neka žena u toj sobi, mlađa žena. Da li ima 30, plače i nešto. Ima gore, ne volim ja to ni gledat gore šta sve ima.
strašno je, ljudi. Vi mislite da je život bajka vamo. Trebate malo otići u bolnicu, malo zavirati u bolnicu. Pa da vidite koliko život nije bajka. To bilo u ovom videu, ne znam kako ću ga nazvat, nekako ću ga nazvat, ajde, ostala kćerka i žena u bolnici, tak nekako, nema blagi, ne znam. Ajde, pozdravim.